Drago mi je što se interesujete za nas. Mi smo super, dobro smo. Nadam se da ste i vi isto tako dobro. Trenutno se nalazim u Beču. Ja i cela moja ekipa tu smo, živimo i radimo. Da, pobedili smo na tom takmičenju koje je bilo kod vas 2018. godine i nosimo jako lepa sećanja i ako da Bog, nadamo se da ćemo ponovo da učestvujemo na nekom od vaših festivala i baš se svuda onako hvalimo da smo bili kod vas na festival naravno i da smo odnijeli pobedu. Epidemiološka situacija trenutno u Austriji i ovde u Beču je svakim danom sve bolje i stabilnija. Očekujemo svakog trenutka da te mere budu još olakšane i da uđemo u salu i da nastavimo dalje sa radom i sa našom tradicijom i folklorom. Probe, nažalost, nismo uspjeli da održavamo jer je prosto to nemoguće. Jer, naravno, ta socijalna distanca je morala da bude bar nekih 2 metra. U početku su bile te mere i da čak i ljudi samo iz istog stana su mogli da budu zajedno, svi ostali nisu imali nikakvo pravo, znači da budu, socijalna distancija baš bila stroga, tako da mi nismo uspeli, nešto smo pokušavali preko interneta, naravno nije to, jako je to teško išlo, ali eto, trudimo se da sve ovo prođe i čekamo da krenemo da nastavimo u tamo gde smo stavili. Naravno da ova situacija jako loše utiče na očuvanje svake tradicije i folklora. Znači, mi stvarno imamo veliku problematiku, jako je to dug period, znači prosto je nemoguće održavati probe. To što smo pokušali smo nešto preko interneta, naravno to nije to, jer kao što znate, sve naše igre se igraju u zatvorenom krugu, otvorenom krugu, tako da to bez povezivanja igrača je jako teško. Uspeli smo, eto, pomalo nešto da čisto odigramo kod kuće po neku igru i to je to što smo uspeli. Kao što rekoh, jako je teško održavati tradiciju i probe u ovoj situaciji, jer kao što znate, naš posao je takav da mi naše probe moramo da održavamo u sali. I sve to što se odvija se u sali ili na nekom terenu, što je trenutno nemoguće. I jedina mogućnost i predlog je to neki domaći zadaci preko interneta i druge neke opcije su trenutno nemoguće. Naravno, mi očekujemo, što bi se reklo, svakog trenutka da nam država odobri, da mi ponovo možemo da uđemo u salu i da krenemo. A lično ja sam uvek za sve vrste seminara i sve vrste sugestija i rado bih se odazvao vašem seminaru. Moj najveći problem je što ja, nažalost, ne mogu da ne znam da pričam engleski jezik i lično rado učestvovao na vašem seminaru. Pa moje neke predviđenje, neko mišljenje je da će nama trebati bar mesec do dva da ponovo uspemo da se vratimo u formu i da možemo da izigramo bar nešto od programa i nešto od koreografija koje su nam na repertoaru. To je jako optimistično je mesec dana. Mislim da nekih 2 meseca je neka realnost. Mi ćemo dati sve od sebe, daćemo maksimalno zalaganje da to bude što pre i što bolje. Želim još samo za sam kraj, želim da vas pozdravim sve, da vam poželim da budete srećni, zadovoljni, zdravi, da i dalje nastavite da čuvate tradiciju svih naroda i narodnosti kao što to radite, da organizujete tako lepe festivale kao što to radite i nadam se da se uskoro vidimo, znači do tada, veliki pozdrav.